Pratite ciklus emisija koji je posvećen jubileju 250 godina dolaska Slovaka u Staru Pazovu. Današnja tema biće kultura Slovaka u Staroj Pazovi. Dakle, kada govorimo o istorijatu Stare Pazove i o Slovacima koji žive na ovim prostorima već 250 godina, moramo da spomenemo i kulturu, razvoj kulture, jer odmah po dolazku Slovaci su imali svog sveštenika, imali su svoju školu, ali kulturni život nije bio zapostavljen. Da čujemo nešto više o istorijatu upravo Slovačkog narodnog doma u kome se sada nalazimo. I na tu temu razgovaramo sa predsednicom društva Heroj Janko Čmelik, Liguško Mlakadoš. Kao što ste već rekli, davne 1770. godine ove prostore su između ostalog naselili i Slovaci koji su došli iz Slovačke republike. Naravno da su i tada vodili računa da održe svoju kulturu, tradiciju, već tada je bila postavljaca građena škola, crkva, a i kultura nije bila zapostavljena. Međutim, ti neki prvi zapisi o kulturnim dešavanjima potiču iz godine 1903, kada je u Kiršnerovoj kući, odnosno to je tada valjda bila kafana, odigrana prva pozorišna predstava onda godina 1928 je takođe značajna kada je i sagrađen ovaj slovački narodni dom. To je tada bio prvi slovački dom, narodni kulturni mesto kulture izme, izvan granica Slovačke Republike. Tada u ovom slovačkom narodnom domu Održavale su se mnoge kulturne manifestacije, sretali su se ljudi, pozorišne predstave, literarne večeri i tada je i osnovano Slovačko prosvetno društvo. Međutim, 1948. godine se to pre preimenuje u Slovačko kulturno-umetničko društvo Heroj Janko Čmelik. I u stvari tada i počinju ti neki veliki počeci ovog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik i slovačkog doma, gde se sve to i održava. Znači, to je dugogodišnja tradicija, a Slovačko kulturno umetničko društvo, osim folklora, pozorišta, liter literaturne sekcije, ima i pevačke grupe, muzičke grupe, fotosekcija, znači ono ima nekih 200-250 aktivnih članova koji učestvuju, odnosno imaju aktivnosti u tim raznim formama. I eto, do dana današnjeg ono se održalo i ja verujem da će tih aktivnosti biti još mnogo, mnogo, naravno, zahvaljujući entuzijazmu svih članova koji ga posećuju. Što je još jako važno, ovaj dom ili Slovačko kulturno-umetničko društvo koje ima sedište upravo u ovom Slovačkom narodnom domu, ne posećuju samo Slovaci već i Srbi, i Hrvati, i Romi koji žive u Staroj Pazovi. Što i jeste jedna karakteristika ovog područja i Stare Pazove, što jeste jedna lepota života ovde u Staroj Pazovi, da mi svi zajedno ovde živimo već 250 godina. Samo zdanje onakvo kako je bilo, znači te 28. godine, takvo je i sada kada govorimo o spoljašnjem Jest. izgledu ovog zdanja, koja je, jeste u stvari ukras centra Stare Pazove, ali tu se nakon toga gradila i pozorišna sala u stvari. Jeste, znači spoljašnji izgled jeste isti. I kada smo pravili određene rekonstrukcije, stvarno smo vodili računa da to ne narušimo. Ili jeste to jedna lepa zgrada koja krasi centar Stare Pazove? U sklop ove zgrade u početku kada su je sagradili je bila i pozorišna sala. Međutim, godinama je to naravno pretrpelo neke rekonstrukcije. To je srušeno da bi bila izgrađena nova pozorišna sala koja se nalazi tik iza Slovačkog doma koju koriste i Slovačko kulturno-umetničko društvo i sva ostala kulturno-umetnička društva koja postoje ovde u opštini Stara Pasova. Kao nekadašnji član ovog društva, sada ste u stvari na čelu Slovačkog kulturno umetničkog društva Heroj i Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Znate li možda kada je u pitanju istorijat, koliko su ljudi bili entuzijasti u to vreme kada se gradilo ovo zdanje? Ja verujem da je entuzijazam bio veliki. Verovatno u mnogo većoj meri nego sada. Jer to se sve gradilo nekim akcijama. Svako je dao svoj neki doprinos. Znači zajedničkim snagama su izgradili ovaj dom. Vodeći računa o tome da bi sačuvali svoju kulturu i tradiciju koju su nasledili od svojih predaka, a da bi ovo zdanje ostavili svojim potomcima, što se trudimo i mi. Mislim da su imali mnogo više volje da se bave kulturom bez neke nadoknade. Doduše i sada je to tako. Ali čini mi se da negde nam fali ta volja i taj entuzijazam, i način kako da deca dođu u ovaj slovački dom. Znači, trudimo se da osmislimo mnoge akcije, mnoga putovanja koja će njima biti motiv. A moramo priznati da u tim godinama 1920. – 1940. postojao je i folklorni ansambl koji sigurno nije toliko putovao, imao neke razne izlete, toliko takmičenja, pa to bude zadovoljstvo svim članovima a ipak su bili tu prisutni, održali tu našu kulturu i tradiciju kroz pesmu i igru. E, sada hoću da kažem da i sada imamo dovoljno, dosta članova, voleli bi da ih ima još više. I trudimo se da toj dečici koja dolaze ovamo, e, imamo čak četiri dečija folklorne grupe, e, da im osmislimo da im bude tu interesantno. E, naravno, budu tu i neke igre. Taj folklor vodi učiteljica, koja je dugo bila u osnovnoj školi, koju svi znaju i naravno da zna kako treba da se obhodi s tom decom, da im budu, budu ovde interesantni momenti, trenuci koji provedu ovde u društvu. Naravno, trudimo se i da ih nagradimo time da otputuju nekde. Pa to njima bude veliki motiv da opet vežbaju, uvežbaju nove koreografije i na taj način prezentuju ne samo sebe, već i Slovake i Stare Pazove, Staru Pazovu, Srbiju, znači Vojvodinu i u inostranstvu, ali i tu u Srbiji. E, da li će društvo Čmelik i na koji način u stvari biti uključeno u obeležavanje velikog jubileja koji se proslavlja, obeležava ove godine u Staroj Pazovi? Pa naravno, jedan od nosilaca će biti Slovačko kulturno-umetničko društvo Herojanko Čmelik ali naravno da to slovačko kulturno metričko društvo Herojanka Čmelik ne može samo i ne želi samo da učestvuje u toj akciji. Tu će biti uključen i mesni odbor matice slovačke i stare pazove naravno osnovna škola koja ima dugogodišnju tradiciju i koja je jedna od najstarijih škola slovačkih na ovim prostorima naša slovačka crkva, naravno mesna zajednica, lokalna samouprava, turistička organizacija iz stare pazove, biblioteka i javni medijski servis. Radio televizija Stara Pazova, koje smo mnogi, mnogo, jako, jako zahvalni jer prati sva ta dešavanja. Vidite, jubilej u 250 godina moramo priznati da je veliki jubilej suživota Slovaka i Srba na ovim prostorima. I Slovaka koji su se ovde održali i dalje pričaju slovačkim jezikom i dalje neguju svoju kulturu i tradiciju iako su državljani Srbije. Što s ponosom ističemo, naša država je Srbija, Ali nekada davno su naši preci došli iz Republike Slovačke. A upravo ova država i ustav nam je omogućio da negujemo svoju kulturu i tradiciju, da se informišemo na svom maternjem jeziku i naravno da se obrazujemo na svom maternjem jeziku. Što se tiče obeležavanja tog jubileja od 250 godina, odlučili smo da cela godina 2020. bude u znaku dolaska 250 godina Slovaka na ove prostore. Vi ste Slovakinja, trenutno na funkciji predsjednice društva Čmelik u Staroj Pazovi, ali i predsjednica nacionalnog savjeta slovačke nacionalne manjine. Koliko je za vas bilo inspirativno u vašem dosadašnjem radu? Radili ste i kao prosvetni radnik u školi Čmelik. Sada ste u politici, koliko je za vas u stvari bilo inspirativno tokom celog vašeg rada i u kulturi i kada je u pitanju školstvo, ali i politička karijera, upravo to što ste Slovakinja? Naravno da jeste i mogu vam reći da smo mi tu u nekoj prednosti. Jer mi smo od rođenja bilingvalni, mi pričamo i slovački i srpski. Ponosimo se time da živimo u jednoj divnoj državi kao što je Srbija, koja nam je omogućila da negujemo svoj maternji jezik, da negujemo svoju kulturu i tradiciju. Naravno, kao što sam rekla, već i da se informišemo na svom maternjem jeziku. E, to to mi je davalo nekako i više mogućnosti. Razumete, e, znate i istoriju Slovaka i Srba, odnosno države u kojoj živite. Uvek sam e, su me interesovala ta ljudska i manjinska prava i na kraju krajeva Bila sam i kao poslanica u odboru za ljudska i manjinska prava. Onda se sve to nekako dešavalo. Dugogodišnji sam član ovog Slovačko-kulturno-umetničkog društva. Eto, predložili su me da budem predsednica. Verujte mi, to je velika obaveza jer je veliko društvo, kao što sam pominjala. Sve je to lepo, ali opet, pored tog entuzijazma, potrebna su i finansijska sredstva koje morate obezbediti da bi sve to funkcionisalo. Ali biti predsednik ovako jednog velikog društva je ipak lepo i čast je biti predsednik. Ja mislim da je to jedno od najvećih kulturno, slovačkih kulturno-umetničkih društava u Vojvodini. Kada su svi ti članovi uspešni, zadovoljni, pobeđuju na takmičenjima, nije svrha samo to. Ali zadovoljstvo je videti svu tu decu i sve te članove koji dolaze ovam. Eto, sada to gledam i sa prizme predsednice Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine i vidim u mogućnosti sam da obilazim sva naselja gde žive Slovaci, što pre nisam imala toliko mogućnosti i vidim da ovo društvo je stvarno uspešno i da ima a, fantastične uslove i za rad. Znate, nekad smo nezadovoljni i tražimo više od ovog što imamo, ali kad sve to sagledam... Ipak Slovačko kulturno umetničko društvo, Herojanko Čmelik i Stare pazove je jedno od najbrojnijih društava, ima stvarno dobre uslove za rad i za folklor, i za pevačke grupe, i za pozorišnu sekciju, naravno sve to zahvaljujući i lokalnoj samoupravi i mesnoj zajednici koja nas maksimalno pomaže i finansijski i naravno tu je uvek kada nam zatreba da organizujemo neke naše manifestacije koje su od značaja ne samo za Slovake koji žive u Staroj Pazovi, već i za Staru Pazovu. Hvala najljepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Dakle, bila je to Ljibuška Lakatoš, predsednica Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik, koja se aktivno uključuje u obeležavanje jubileja dva i po veka Slovaka u Staroj Pazovi.